pacijenti i direktorka su me zapravo obavestili o uslovima u kojima se organizuje hemodijaliza, koja je izuzetno značajna i zapravo znači život za pacijente koji dolaze najčešće 2 do 3 puta nedeljno na hemodijalizu. Ovaj prostor koji je zaista upodobljen i gde 219 pacijenata ima vrhunsku stručnu, pre svega brigu, negu, a i obezbeđuje se proces rada na hemodijalizi, je nešto o čemu i direktorka govori sa dosta ponosa. Na taj način ona upravo odaje priznanje kompletnom timu i osoblju koji stoji na raspolaganju našim pacijentima, ali je činjenica da još uvek pacijenti putuju i po 60 km dnevno i moj razgovor sa njima je upravo bio u smislu pitanja kako oni ocenjuju rad svojih sestara i lekara i ono čime sigurno bi svaki ministar bio zadovoljan, pa i ja, to je da je ta ocena pozitivna. Njima je posebno značajno što je omogućeno da se u 2 smene radi i što 119 pacijenata zapravo ima mogućnost da se dijalizira po pravilima struke samo pre i popodne. To nisu ona nepodesna vremena za samog čoveka čiji je komfor samom bolešću već narušen, pa bi ovo bio dodatno oštećenje kvaliteta života koga nema i zbog toga zaista i menadžmentu bolnice i predsedniku upravnog odbora i svim onima koji učestvuju u tom timskom radu, kao ministar kažem hvala, ali to se od njih i očekuje. Mi ovde postojimo zbog pacijenata i njihov interes je za nas svetinja.